Pozdrav ljudi, ja sam Hava i dobrodošli u moju make-up YouTube oazu. Danas za vas imam još jedan tutorial o eyelineru. Postoje dani kada se ja probudim i kada ne znam da stavim eyeliner. Ne znam, zaboravila sam kako se to radi, prsti mi ne rade, ruka mi ne radi, kapci mi ne srađuju, prosto ne znam da stavim eyeliner. Postoji 1000 načina da stavite eyeliner, ne postoji univerzalan način. Da li ćete ga staviti na ovamo, da li ćete ga povući na ovamo, sve je stvar vaše ruke i vašeg vežbanja. Ne mora svako da ume da stavi eyeliner. Ali eyeliner postoji za svaki kapak, za svačiji oblik oka i za svačiju veštinu i sposobnost stavljanja. Dakle, za svačiju ruku. Samo treba da izvežbate i da nađete način koji vama najviše odgovara da ga stavljate. Ono što je najvažnije je da morate da vežbate. Toliko često puta sam dobila poruku u životu, ja nikad neću naučiti da stavljam eyeliner, ja sam izgubljen slučaj. Ne, znači ne vežbaš dovoljno. Moraš da vežbaš i to je to. Ja zapravo jako dugo nisam stavljala eyeliner, nisam znala i ja sam osoba koja generalno nema strpljenja. Ako mi nešto zahteva previše vremena, nemojte nikome da kažete. Ja to ne želim da radim. Ne mogu da radim, mrzi me, nemam volju, nemam motivaciju. Vremenom, ja sam toliko zavoljela da nosim eyeliner jer on toliko može da vam upotpuni look, a da vi skoro ništa drugo ne morate da imate na sebi. Dakle, vežba dok ne nađete simbiozu između ruke i kapka. Ruke i oka, prstiju i lica. Vežba dok ne nađete pravi ugao, vežba dok ne nađete pravi oblik ili prosto oblik koji se vama dopada. Ako neko kaže, pa ti imaš takve i takve oči, ne bi trebalo da nosiš takav i takav eyeliner. Može da nosiš eyeliner koji ti hoćeš, ako se to tebi sviđa, ok? Ukoliko vam se dopada još jedan tutorial za eyeliner, ostanite uz kanal, još jedan tutorial sledi. Za ovaj tip eyelinera koristit ću NYX-ov Epic Ink eyeliner. Imam neku čudnu love-hate vezu sa ovim eyelinerom, nekako je malo komplikovan za rad. Ono što sam ja shvatila da je definitivno ključno u vezi njega je ne mućkati ga previše. Ovaj tip eyelinera koji ja danas pokazujem može da se uradi u 3 koraka. Vrlo je jednostavan. Šta je važno kada radite bilo koji tip eyelinera? Ne opustite ruku, ne stežite je, nemojte da se bojite, da kažem. Tehnika eyelinera može da deluje vrlo zastrašujuće, međutim, to je vrlo jednostavna stvar, samo je treba dovoljno navežbati. Eyeliner nanosim iz ovog položaja. Vrh treba da legne, dakle, ravnomjerno vodoravnom u odnosu na oko, ne ovako. Dakle, ovo ne radimo. Često devojke misle da eyeliner prosto treba da im podigne oko i onda rade prvo ovu donju liniju i kada nju podignu, ona zapravo odnese eyeliner u nekom potpuno drugom smeru. Šta je poenta ovog eyelinera? On je ravniji i njega možete da podebljate koliko god želite. Šta je prvo što se radi? Dakle, ja prvo povlačim liniju koja mi obuhvata negde manje od polovine kraja kapka i ja nju povlačim ravno i izvlačim je, a zatim donju liniju spajam sa gornjom linijom onako ukrivo da ona prosto formira jedan tanak luk. Sada ću vam pokazati kakav. Treba mi malo da potrefim ugao, dakle krećem odavde. Već sam rekla u prethodnom svom videu, kada nanosite eyeliner nikada ne zatvarate oko, ne zatežete ga po mogućstvu, već samo gledate na dole negde kako biste vidjeli otprilike gde je ta linija. Vaša linija pregiba kad gledate pravo, vi ne možete da je vidite, ali kada gledate na dole vi vidite još uvek gde se vam zadržava. Vi ukoliko zategnete oko, vi nju više ne možete da vidite i onda ako vam se čini kao aha super, sad sam ovo izvukla, kada pustite i kada se pregib vrati prirodno, vi zapravo iskrivite eyeliner. Kada stignete do ovog dela, gde bi trebalo da izvučete liniju, da ste prvo povukli liniju ovde, vi biste potpuno morali da podignete ovu liniju. Međutim, šta ja sad radim? Ja nju spuštam. Dakle, ova linija je dosta niža od onoga što bih ja prvobitno povukla, da sam povukla donju liniju prvo. Sada spajam, i pogledajte kako.
Znači, donja linija je zapravo mnogo kraća. Na kraju povlačim preostali deo oka i spajam sa ostatkom. I dalje je eyeliner naslonjen na kapak, ali ne iscrtavam cijelom. Dakle, položaj eyelinera je naslonjen na kapak, međutim samo vrhom se iscrtava boja. Ja ću unutrašnjost obojiti ovim Golden Rose eyelinerom zato što volim da mi bude prosto mat i bolje se drži. Šta sada imamo? Imamo situaciju da kada eyeliner nanosite u ovom pravcu, a ne u ovom pravcu, postoje neke određene nepravilnosti na toj krajnjoj liniji oka i ivici koje su prosto nepravilne. Dakle, kad ja sad ovo povučem, ja vidim da ta linija nije dovoljno ravna, da ima nekih, kako su prosto borice na kapku, da ima nekih neravnih delova. I zato ću ja sada da od kraja povučem liniju ka unutra i samim tim ću podebljati gornji deo. Da je moj eyeliner sada potpuno tečan i da izbacuje mnogo tečnosti, verovatno bi se to razlilo po kapu i on prosto ne bi mogao da bude toliko precizan. Zbog toga kažem da treba držati eyeliner polusuvim kada se radi o ovakav tip eyelinera. Ono što se meni dopada kod ove vrste eyelinera je što vi njega možete da podebljavate i izvlačite u dužinu. Od najtanjeg možete napraviti veoma, veoma dramatičan. Ja ću sada zalepiti veštačku trepavicu da bismo dobili taj neki full izgled, a onda ću bez previše objašnjavanja samo objasniti zapravo kako to izgleda na ovom oku. Dakle, to je to. To je the look. Ono što ja volim kod ove tehnike stavljanja eyelinera je to što je on dosta dramatičniji i moje oko dolazi više do izražaja sa njim. Može dosta da se podebljava, ostavlja dosta prostora za igranje i jako lepo se slaže uz veštačke trepavice. Ukoliko niste vični u stavljanju veštačkih trepavica, eyeliner je uvek dobro rešenje zato što prikrijete neke sitne greškice u stavljanju. Ja imam neznatno drugačiji desni kapak od levog. Ja znam da najveća većina ljudi to nikada neće ni primetiti. Ja lično preferiram svoj levi kapak što se tiče stavljanja eyelinera, smatram da je lepši. Ovdje uvek imam mali problem sa pravljenjem završetka, međutim izvežbala sam da to nekako deluje slično. Možete da radite ovaj eyeliner i samo ovaj deo, znači na kraju, bez spajanja sa
početkom oka, što, na primjer, odlično stoji devojkama koji imaju malo podignute oči. Moje su oči dosta ravne, pa onda ja onako završim to malo ravnije spojeno sa početkom. Nadam se da vam se dopada ovo objašnjenje i ovaj tutorial, nadam se da vam je koristan. Na mom kanalu, i linkovat ću dole, imate još jedan tutorial za eyeliner koji je malo drugačiji od ovoga, pa se nadam da će vam bar jedan od ova dva koristiti. Javite mi da li ste nešto probali, da li ste nešto od ovoga uvežbali. Hvala vam na divnim komentarima i vidimo se u sledećem videu. Ćao!